zdravlje, živjeti se može i na aparatima. E, to što kažeš. E, fino ti je ovo novo gajbro. E, da, ugradio sam svu tehnologiju koju sam zamislio, a ono, starom stanu to nisam mogao. A je fino se to implementirao sa ostatkom interijera. E, a i htio sam da se maknem zbog situacije sa tangašima. Za svaki slučaj. E, to što kažeš. Nemanja! Šta? Halo? Idioti jedni, upropastili ste mi zadatak. Čekaj bre, ti si živ čoveče, pa što nas nisi obavestio nekako da znamo? E, nije bilo tako jednostavno baš. Ali... Jeli bre, sećaš se kako se brzo rešavamo izdajnika? A nisi nagovestio da to nisi? Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Kod pogrbljene žabe ispod dirižabla? Da, kod pogrbljene žabe ispod dirižabla. Okej, vidimo se kod pogrbljene žabe ispod dirižabla za pola sata. Budi tačan, nemoj da kasniš. Šta je rekao? Da budem tačan i da ne kasnim. E, baš bode se ti nekad kasnio. Nego, ljudi, šta se to dešava? E, Nemanja se izvukao. Izgleda da se infiltrirao na svoju ruku. A? Mora da ima nekih dobrih razloga. Ili iskoristio priliku. Da. E, a Suza još nije došla? E, nije, vjerovatno je upala u gužu ili čisti nešto. Znaš da je ona opterećena čišćenja. Jo, znam, Suza. Šta ima? Ništa posebno. E, poboljšavam šnalicu. Šnalicu? Ma da, onaj program za razbijanje zaštićenih podataka. Prošli put mi je trebalo baš dosta vremena. Ali šnalica? A, zvuči slatko. A i ne preteće. Idem po Nemanju. Jel ti treba podrška? Možda je nameštaljka? Ma jok, samo ću da uzmem onaj tvoj skener za svaki slučaj. A trikoder? Da, to. Pozdrav Spoka. Treba Suza da dođe. Milena! Milena! Ej, Milena! Ćao, Milena. Otkud ti, Milena? Pusti me, nešto važno ti kažem. Mogu doći? Naravno. Ajde. Izvoli, uđi slobodno. E, Đuma, ovo je Milena, Suzina asistentkinja. Izvoli. Ovo je Đuma. Don. Sed. A odakle si ti, Suza, znate? Šefica i ja se znamo još od davnih dana jer smo ležele zajedno na robiji. Neki mirišljavi papirići od Sanje Simić, da vam ne pričam sad. Znam, čula sam tu priču. Da. A čekaj, gde je uopšte Suza? Zar nije trebala ona da dođe sad? E, to i jeste problem. Zato sam i došla da vam kažem. Znači, nje nema, već dva dana u njenim odajama. Ne znamo šta je bilo. Nemamo pojma, ali smo uspeli da dođemo do nekih likova. Evo, ja vam ovde imam informacije, pa vi istražite tu priču. Okej. Okay. Probat ćemo nešto, da. Da, u redu. Ovo smo našli kod šefice sa tvojim, vašim imenom. I to sam htjela da vam donesem, ja sam stvarno moram da idem. Pa okej, okay. Moram, ništa. Moram da idem. Okay. Ajmo, ništa. Ajde. Izvolim. Konačno. 2.7. Unapređen model. Gde ste, ljudi? Šta će ti taj prsten, čoveč? Gde ste, opet zamišljaš da si neki don.
Dobro, ljudi, svi imamo svoje mane. Jel čist? Jest. Jel vas neko pratio? Ne, ali da vidimo da li čist po ovdje. Šta vam je bre? Znam ti da jesam. Nego, što si ti tek sad javiš? E, moram sam da se primirim i ispratim neke stvari. Pa što nas nisi nešto informisao, nego šuštiš o nekom lišću? Pa to šuštanje lišća je bio nagoveštaj. A ja! Ostalo sve se izdešavalo toliko brzo, ljudi. Upoznao sam jednu devojku. Ona me uvela u to neko društvo, kulikovi. Međutim, nisu. Rade nešto za nekog, neke mutne stvari. Morao sam da ispitam, da izvinim šta se to dešava. Organizovao sam im tajnu zabavu. Znate, oni se lože na te tajne stvari. Da vidim šta je tu, ko vuče konce. Da. A kako si se izvukao? Čim sam vidio ono probijanje četvrtog zida, setio sam se oposuma. To sam malo, ali dovoljno vremena da izađem. Pa što nisi ostavio neke informacije, nego si samo nestao sa lica zemlje? E, zahtevali su to od mene, morao sam da pokažem lojalnost. Znaš kako ide? Ostalo nisam obrisao baš sve tragove. Tragove mali stopa. Znao sam da Suza ima neku mrežu veliku podzemlju. Da. Samo nisam stigao bezbedno da vas kontaktiram i nisam znao da ćete biti baš toliko brzi. Pa to što smo se povukli ne znači da smo postali penzioneri. E, inače, bila je Suzina asistentkinja malopre. Milena? Milena. Šta će ona ovdje? E, Suza je nestala. Šta? Dobre, nestala. Da, šta nestala. I tu nešto smrdi. Da. Alo bre ljudi, pa šta mi gledate tako? Nemam ja veze s tim bre, sam lepo rekao neko drugi vuče konce. Vidjet ćemo da li imaš veze ili ne, ali... Nemam veze s tim. Dala nam je neke informacije o nekim likovima, koji možda imaju veze sa tim, pa ćemo ih Kraka i ja posjetiti, a? Sjajno. Da, i tekako. A vas dvoje ćete da se bacite na hakovanje i potražite informacije dodatno. Važi. Idemo. Molim! E, Suzana, govori! Šta? Ma de bre, Suzana, govori! E, imali šta? Namatali smo ih. Ali su imali samo neku kodiranu poruku. Daj di! Ali ne ključ za dešifrovanje. To dobio je kasnije, ali mi nemamo toliko vremena. I mi smo našli na takav kod. E, češali smo neke nedavne komunikacije i razmene podataka, izvojili smo nešto, evo Milena baš razbija srce. Evo, gotovo. Da vidim. Ajde, dođite da vidim. To su koordinate. Ajde, podigni mapu. Lokacije su razbacane. Da. Da, ali sve su grupisani u istoj oblasti. E, samo gde je prava lokacija? Da, to je pitanje. Ako, prebacit ćemo se blizu koordinata... Teleportovati. Da, ovdje. Blizu koordinata koje smo uzeli do ove dvojice. Nego, gdje da stanemo za teleportaciju? E, oko mene, to su prednosti unapređenog sistema. Opa! Da, ajmo! Ajmo! Grupajo, idemo! Ups. Džimo, šta ćemo ovdje? Mahinalno sam ukucao stare koordinate. Navika. Dobro, evo, menjam. Rastiva me češkaj, kosa mi je gusta. Upsi. Grupajo? Otkud vi ovde? Bože, budale. Ajmo, to. Daj, daj, daj.
Đumić, znaš već kako to ide. Pokvario mu se teleport. Znaš dok mi dođemo. Pa znala sam da zbog njega. Nego, jel ima kakvih informacija? Nemam ja, ali znam ko ima. Idemo. Ćao. Ma konačno, ovo se pokvario trikoder, mate. Naravno. Jel ima nešto? Ima neke informacije? Ima. Ovo je naš resistance network, uspeo da naći. Sjajan opet koordinata. Ništa. Idemo. Ajde, snađite se. Ćao. Ćao. Nema niko. Može? E, ljudi, ajmo odavde. Ajmo. To je to. Ajde snimimo neku rođendansku čestu, nešto ajde da idemo. Napravimo. Ajde, ajde da snimimo nešto. Ajde, ajde, ajde. Brzo. Mi nemamo 2-3 minuta. Ajde. Šta ćemo? Ajmo na 3-4 sat, samo srećan rođendan. Samo to. Može. Ha, da. Ajmo, 3-4 sat. Srećan rođendan! A da joj, snimimo neki filmić, neku foru. Ma ja. Ma joj. Ma ja. A da ipak napravimo nešto, a? Ma. Ma ja. Ajde. Idemo. Ajde, pakujte se. Ajmo.